jer otima sve više dobrih, uspešnih preduzetnika, što polako postoje još jedan stup. Pa naravno, na malim i srednjim preduzećima se zasniva svetska ekonomija i naš cilj vlade Srbije jeste da se promoviše preduzetnički duh i mala i srednja preduzeća. Mi imamo kroz aktivne mere zapošljavanja i podršku poslodavcima nekih 19-20 miliona dinara direktno, pored toga stvaramo uslove za neke modernije, da tako kažem, profesije kao što je IT sektor u našem centru ZIP-u, kod, kako se popularno zove, ZIP preko puta autobuske stanice, gde su svi prostori puni. Sada je puna i hala Kej, to smo renovirali zajedno sa ministarstvom Nenada Popovića. Želja nam je da dalje to proširujemo. Imamo nekoliko uspešnih edukacija znanjem do posla koje radimo sa švajcarskom vladom. Imamo programe HELP-a gde podržavamo te mikro i mala preduzeća. Imamo fond za poljoprivredu gde podržavamo poljoprivredne gazdinstva. Dakle, ima dosta toga što i mi uložimo i podržavamo da ljudi budu sami svoje gazde, da tako kažem. Poljoprivreda, još jedno P. Bio sam jučer u Osmakovu. Tamo sada radi jedna deonica, se popraviti, međutim, moj neki utisak je da, kad odem u selo, onda razmišljam o selu. Imam utisak da se mnogo teže živi na selu nego što može u ovom 21. veku da se pretpostavi od nekih elementarnih stvari i tako dalje. Ruku na srce, urađeno je dosta puteva, 360 km je, imamo veliko prostranstvo i opštinsko i okružno. Dakle, dalje sa poljoprivrednicima, 50 i nešto miliona je onaj fond za poljoprivredu. Gde niste zadovoljni, gde može bolje? Neću vas pitam gde je bolje. Šta može bolje? Pa, uradili bi više da imamo više para. Dakle, koliko imamo para, toliko radimo i pare raspoređujemo na najbolji mogući način. 58 miliona dinara direktno u poljoprivredne subvencije. Nema poljoprivrednog gazdinstva koje je u Pirotu uložilo novac da mu iz fonda nije vraćeno 40 ili 50% uloženog novca. Pored toga, dakle, dajemo subvencije za kredite, odnosno plaćamo kamate i naše računice su da preko milion, miliona i po evra se godišnje uloži direktno u poljoprivredu u Pirotu, što nije mali novac ako to uzmete 10 godina za redom i ako imate još pored toga i državne subvencije, vidite da poljoprivreda ide malim koracima napred, naravno može i bolje. Što se tiče infrastrukture, pa nije da smo malo uradili, nema mesta gde nismo stigli. Ako smo asfaltirali pre nekoliko godina put za Rosomač, na primer, uradili put kroz selo Dojkinci, pomogli u preuzimanju vodovodne mreže u mnogim mestima, evo sad ćemo skoro da preuzmemo Staničenje, Sopot, ne znam, Činiglavci, Blato, Varje Čiflik, uveli kanalizaciju u selu Krupac, napravili postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, asfaltirali mnoge sokake, da ne pričamo o Poljskoj Ržani. U Izvoru se radi kanalizacija, bit će u Berilovcu. Znači, svuda ćemo stići. E sad, ne možemo, odjednom nemamo čarobni štapić.